Poslednja 12. sednica Skupštine opštine Prijepolje prošla je u konstruktivnoj demokratskoj atmosferi, kaže Stana Marković, predsednica Skupštine. Radilo se i usvajalo po predviđenom dnevnom redu, ali ono što je svakako izazvalo posebnu pažnju ili možda negodovanje, u ovom slučaju građana Prijepolja, jeste usvajanje odluke o povećanju cene grejanja za 12,5%. Ja razumem i građane, razumem i predstavnike komunalnog preduzeća. Kad ih saslušate, svi su u pravu. U pravu su i građani, jer razumem da je teška situacija i da dobar deo tih građana ne može mesečno plaćati uslugu koju im isporučuje javno-komunalno preduzeće LIM po pitanju toplotne energije. I ja razumem, ali isto tako razumem i da komunalno preduzeće koje ima više kotlarnica, koje ima više zaposlenih, koje ima više energenata, je negde tražilo svoju računicu. Teško je napraviti neki balans, ja kažem, potpuno razumem te građane i razumem njihovi i revolt, ali Skupština je samo tu da sasluša predstavnike i jednih i drugih i da da neku svoj sud. Skupština je izglasala povećanje cena komunalnih usluga kako preduzeće ne bi otišlo u veću dubiozu, jer preduzeće se zaista nalazi na ivici opstanka i egzistencije. Navedeno, građani Prijepolja, koji su juče svojim dolaskom iskazali protest zbog ove odluke, ne žele da prihvate kao opravdanje, jer smatraju da njihovi, ne tako veliki kućni budžeti, ne mogu snositi ovolike troškove. Konkretno, nakon uvećanja od 12,5% fizička lica će uslugu grejanja sada plaćati 264 dinara po kvadratnom metru, dok će za pravna lica ta cena biti 330 dinara. Pa to će biti ogroman udar. Veći udar i sa ovom cenom, a kamoli sa povećanjem. Mislim, ja stvarno ne razumem zašto se ovo dešava samo u Prijepolju. Jel taj mazut samo skup u Prijepolju i povećava mu se cena samo u Prijepolju? Nigde drugo. I nikakav glas nemamo i ja ne znam u kakvoj mi državi ovde živimo više. Priča je demokratska država, priča je super, svi možemo reći šta mislimo, ali evo dokaza da to apsolutno nema veze. Neće stanari odustati. Ovo se neće završiti na ovome samo. Ja sam neko ko jednostavno ne želi da pravi bilo kakav haos i 90. su prošle, došao je 21. vek. Znamo fino kako da se ponašamo, kulturno, vidjet ćemo, ali na ovome se sigurno neće završiti. Odluku o povećanju cene grejanja pratila je i odluka o platama za odbornike umjesto dosadašnjih dnevnica, pa je tako usvojeno da odbornici dobijaju mesečnu nadoknadu u iznosu od 10.000 dinara umjesto dosadašnjih 2.000 dinara dnevnice po jednoj sednici. Mislim da je funkcija odbornika vrlo zahtevna, da je odbornik neko koji ima i drugih obaveza osim dolaska na skupštinsko zasedanje i smatram da i oni zaslužuju određenu nadoknadu za svoj rad, tako da mislim da nije ovo previše. Do kraja budžetske godine ima dovoljno sredstava za isplatu, jer Skupština ove godine bila vrlo efikasna i na toj poziciji ima novca, tako da nema potrebe ni za kakvim rebalansom budžeta da bi se plate isplaćivale do kraja godine. Na kraju skupštinskog zasedanja izglasani su i novi stari direktori javnih preduzeća i ustanova, osim u slučaju muzeja i doma zdravlja, gde su zadržane funkcije vršioca dužnosti direktora.